Dobro veče. Gost urednik besednika je politikolog Aleksandar Pavić, saradnik srpske redakcije ruskog internet portala Fond strateške kulture. Rođen je u Beogradu, ali je kao dječak odselio u Sjedinjene Američke Države, gdje je diplomirao na uglednom univerzitetu Berkeley. Bio je glavni politički savjetnik predsjednice Republike Srpske Biljane Plavšić, ali je tu funkciju napustio nakon raskola na liniji Banja Luka-Pale. Posebno su zapažene njegove geopolitičke analize na ruskoj televiziji Russia Today. Dobro večer. Večerašnja tema je verovatno najaktuelnija kriza danas u svetu, a to je kriza u Siriji, na Bliskom istoku i kako se ona oslikava na ostatak sveta i na Evropu i na aktere koji u njoj učestvuju, koji su je započeli, koji su se umeđu vremenu pridružili, koji možda vrebaju iz senki i da vidimo u kom pravcu to ide, da li u pravcu nekog raspleta ili u pravcu pogoršanja krize, pa čak i nekog šireg konflikta, ratnog sukoba. Za moje sagovornike odabrao sam, naravno, mislim, verovatno najkompetentniji ljude da govorimo o ovoj temi, a to su dr. Anja Filimonova iz Moskve, glavni urednik internet portala Fond strateške kulture, i gospodin Goran Jeftović, pukovnik u penziji, naravno prevremeno penzionisan, što već govori o njegovim kvalitetima. Inače, nekadašnji načelnik kabineta, načelnika Generalštaba Vojske Jugoslavije, ali i komandant isturenog komandnog mesta na Košarama, znači neko ko ima i ratno iskustvo u našoj borbi protiv terorizma, a ko ima i političko iskustvo. Pre nego što krenemo sa našim dijalogom, mislim da je važno da samo par stvari istaknemo, da postavimo ovu celu krizu u Siriji u jedan širi kontekst. I mislim da govori se često o tome šta su bile ishodište te krize. Mnogi sad, naravno, mi znamo šta je tu zapadna propaganda i šta ona govori, a to je da je to, naravno, bila borba za demokratiju, protiv represivnog režima, priča koju smo čuli hiljade puta do sad, arapsko proleće. Međutim, sticajem okolnosti, to još kad je bila kriza u Libiji, pokušavajući da proniknem u to šta su koreni te krize, ja sam nabasao na transkript jednog govora koji je Wesley Clark, a mislim da ne treba da pominjem ko je Wesley Clark gledaocima, jednog govora koji je Wesley Clark izveo 2007. godine, 3. oktobra ispred čuvenog Commonwealth kluba u San Francisco. To je mesto, verovatno, možda najuglednije ili jedno od najuglednijih tribina u Americi. Tu su govorili predsednici država, svetski poznati državnici, književnici, nobelovci. Ona ima tradiciju skoro 100 godina. Wesley Clark je tad bio, prethodno je bio kandidat za demokratsku nominaciju za predsednika Sjedinjenih Američkih Država. Tad je promovisao svoju knjigu i tad je već podržavao Hillary Clinton za predsednika Sjedinjenih Američkih Država. I on je tada održao govor koji je trajao sat vremena, a jedan deo je bio vrlo zanimljiv i ticao se upravo u stvari ovih stvari koje se dešavaju sad na Bliskom istoku. On je, Wesley Clark je bukvalno rekao, opisao je svoje iskustvo kad je otišao u Pentagon 10 dana posle napada 11. septembra 2001. godine. I on je prepričao svoje iskustvo. On je otišao tamo da vidi šta se dešava, da čuje šta se dešava, jer ni on više nije bio u toku. Prvo je naletao na Donalda Rumsfelda, tadašnjeg ministra odbrane,
koji je onako u prozu samo odbrusio otprilike niko nama neće govoriti koga ćemo mi da bombardujemo. Sledeće naletao na jednog kolegu, visokog oficira, nije teo da ga imenuje, i pitao je kako idu stvari. On je rekao, gospodine generale, loše. Zašto? Kaže, njegov kolega, Clarkov kolega, kaže, napašćemo Irak. Wesley Clark ga pita, a dobro, imamo dokaz da je Saddam Hussein organizovao napad na Svetski trgovinski centar. Kaže, ne. Ne. I sad, šta dalje? Ništa. Ono što je zanimljivo je da je on posle nekoliko nedelja, recimo 3-4 sedmice, ponovo otišao tamo i ponovo naletao istog čoveka. I opet ga pitao, otprilike istu stvar, kako stvari idu. Kaže, gospodine generale, stvari su sad mnogo gore. Napašćemo 7 država u sledećih 5 godina. Te države su Sirija, Iran, Irak, Liban, Somalija, Sudan. I mi znamo da su sve te zemlje ili bile predmet napada Sjedinjenih Američkih Država ili su destabilizovane strane Sjedinjenih Američkih Država. I onda se Wesley Clark još vratio samo na jedan razgovor koji on imao sa Paulom Wolfowitzom 1991. godine. Paul Wolfowitz je 2001. godine bio drugi čovjek Pentagona, a 1991. bio treći čovjek Pentagona. I Wesley Clark je tad bio, nije bio još general, ali je bio, mislim da je bio u njegovom kabinetu. I Wolfowitz mu je tad govorio, to je bilo posle prvog Zalivskog rata, i Wolfowitz je rekao da je prava šteta što nisu završili posao u Iraku. Da je trebalo da uklone Sadama, da završe posao do kraja. A kaže, i sad uzgar, kaže Wesley Clark, bio, a to je bilo posle šiitskog ustanka u Iraku kojeg smo mi podstakli. I Wolfowitz je rekao, kaže, mi sad treba da iskoristimo priliku, ali kaže, ono što smo naučili je, videli smo da možemo vojno da delujemo na Bliskom istoku i da neće niko da reaguje. Mi sada treba da se oslobodimo onih bivših klijentskih režima koje je postavio, klijentskih režima Sovjetskog saveza, kako se on izrazio. I na prvo mesto to su bili Irak, Sirija, Libija. Kaže, mi imamo 10 do 15 godina da završimo posao pre nego što se nova supersila pojavi i gde više nećemo imati slobodan prostor. E pa ovako, kao što vidimo, znači, još 1991. godine se o Siriji govorilo kao mesto gde treba da bude smenjen režim. I mislim da, pa čak i ovo svedočanstvo posle 11. septembra 2001. godine nam govori da nema govora o bilo kakvim pričama o demokratizaciji i tako da je zlom diktatoru ovom ili onome. To je bio jasan geopolitički cilj. Još tad imamo vrlo važno svedočanstvo od referentne ličnosti američkog vojno-političkog establishmenta. Sad, da ne ulazim previše u pitanje, jer će ovo da bude naravno više razgovor. Sa ruskog stanovišta mi znamo vrlo dobro da kroz kakvo je doba prolazila Rusija 90. godina, i znamo da je uspon Rusije krenuo po negde posle 2000. godine, polako ali sigurno, i da je od pre nekoliko godina Rusija jednostavno počela da pokazuje svetu da više nije ona Jelcinova Rusija. Šta je ruski interes u Siriji, šta je viđenje rusko što se tiče događaja u Siriji, i naravno u kom pravcu uopšte ide ovo odluka predsjednika Rusije Vladimira Putina da direktno na poziv sirijske vlade se, ajde da kažemo, da ne upotrebim reč intervenisao, nego da upotrebimo reč na poziv sirijske vlade je ruska vojska se pridružila odbrani suvereniteta Sirije. Tu ključna reč je upravo suverenitet.
Negde početkom 80-ih godina tada zapadni svet, zapadni takozvani elite, suštinski kvazi elite, zato što njihova karakteristika po suštini svoje delatnosti nosi apsolutno antiljudski karakter, samo podparovan pod izgovorom bilo kakvih demokracija, ljudskih prava i tako dalje, почали формирати стратегію уніштавлення національних держав і почавши від балканських держав. Тоді ми знаємо дві познані директиви Американського конгресу, де суштинське радилося в розбійні Югославії і придруживанню розбійних держав Западному світу. Я б почала отут формування ові луки нестабильности, ових кризних зона, где сегодня локальный ратови низкок интензитета, и где собили опробированы все методы управы разбиения суверенных держав и разбиения и уничтожения мира и стабильности на ограниченном, але довольно широком простору. Балкан и Близкий Исток. Я бы не обратила внимание на дефиницию Вашингтона, что то су режимы, кое не су они клиентистские и не су они лояльные. То направо перво то су режимы, кое имали самостоятельность. И у отношениях со Советским Союзом на первое место управо била равноправность. Не случайно, да, и сада наши бывшие неприятели в Афганистану вспоминаю наиболее речима пресвега и русского войника, и иначе политику Советского Союза, кое радио шта. Он напросто градил университеты, путеве, больницы, индустрию и так далее. Значит, пресвега с полной политической цели Советского Союза створение не клиентистских, не неоколониальных режима, него одредженной мере режима лояльных себе, да, то и прагматичная истина, але на первом месте да би ти режиме, да би та власть, легитимная власть, могла би сама самостоятельно бранитися от террористических напада от террористических группаций. Каус, там мы видим так называемая исламская держава, а сам назыв нам указывает вечно одредженные инструментарии пропагандистические за то, что корищена речи держава, что ни в каком случае мы не можем докористимо за то, что радися само террористическим группациям и потребно користити само ту дефиницию. За Русію нема ніякої різниці, у яким терористичним групаціям се ради, то не може де буде білокакво умірена, мані умірена опозиція, віше умірена, ілі в білокаквом степену, ілі в білокакві фазі. Вони су сві терористичні групи, кої море де буде уніщені, за то, що вони угрожавають постояння держава і народа у близькоістичному регіону. И управо ова операция Руси, она не развилась спонтанно. Припрема се траила, припрема и траила годину и подана. И са найозбильним пресвега истраживанием управо локация террористических баз там у региону. Далее, то и было, и я хотела бы акцентировать на том и пажню, что сви наши так звані западні партнери, були зобов'язані много-много благовременно, многовременно до початку ове антитерористичні операції. І то управо було доброго волі Росії за те, що Запад нас нікад не обвиштавав у таквим случаям. Так, ніхове зачудження зовсім не є легітимно за те, що управо вони імали свою інформацію. А насупрот тому не смо імали нікаку інформацію од них. Значи, на неколіко захтива са руські страни, односно деліні інформації білокакві у інфраструктурі терористичних груп у регіону, Москва добила і пун отказ. Що говори сам, точніць говори сам за себе.
Dalje, za nekoliko dana Rusija uspjela uraditi ono što SAD nisu uspjeli više uraditi više od godinu dana. Na današnji dan uništeno praktično oko 50-60% infrastrukture kontrolnih punktova upravljanja i фабрика муниции и складишта, да, и на вооружении террориста. Занимлива ствар, что одмах склонили су било какви посредники, какой САД, могу туда кажем, за то, что ему тому информация, что так называемая исламская держава оружие добила управу от САД саму кроз ланец посредника. Сада, когда ситуация за них закомпликовала, овы ланец посредника еще сам по себе исчезло, и управо тогда САД они были у ситуации, когда директно морали да доставляли оружие, и такую мы имеем информацию о том, что на территории Ирака несколько так их базы были разоткрыты с хитным покушением хитных наружаваний террористических групп. И еще один момент, никуда такой не может проначить так называемую мирную позицию, на кое САД издвоили миллиарды долларов, на краю они могли свету представить само несколько, буквально несколько людей из той мирной группации, за то, что чем они наружали, приглашали мирным террористам, они напросто отмах бежи и усредовали террориста из исламской державы. Да. Pa mislim da je jedna od velikih vrednosti ruske vojne akcije je to što je Zapad, pogotovo Amerika, da je praktično ogoljena, da je raskrinkana. Znači, zato što je tu ogoljena u stvari da oni nikad se nisu ni borili protiv terorista, nego naprotiv. Da su oni njih i naoružavali, da su ih oni čak i kreirali. I to je nešto što je možda u informativnom smislu glavna vrednost, jer mnogi ljudi, i čak i koji se informišu preko zapadnih medija, postaje mi jasno kako to posle godinu dana Amerikanci nisu radili ništa, nego čak ISIS i jačao i Al-Qaida, a Rusija je za manje od mesec dana akcije uspela da praktično preokrene situaciju na vojnom polju. I sad, mislim da Pukovniče Jeftoviću, vi imate i tekako iskustva sa time kako se koriste teroristi za pragmatične angloameričke ciljeve na terenu, pogotovo na Kosovu i Metohiji. Drago mi je da ste potegli to pitanje. Samo imam iskustva kako se protiv njih boriti, a ne kako se koriste. Malo se šalim, naravno, no pre nego na taj deo krenemo, da samo kažem jednu svoju impresiju, više iskustveno i naravno prateći sve te geopolitičke tokove izbivanja širom sveta. Mislim da je ovaj trenutak kada je Rusija konačno krenula i pokazala su svoju snagu, moć, ali snagu, silu i moć na osnovama pravde, istine, jedan od onih istorijskih trenutaka koji nas podsjeća na pad Rimskog carstva, pad Napoleona i tako dalje, znači poraz te stalne zapadnjačke agresije na istok i pogotovo udar na ono što mi nazivamo pravim hrišćanstvom, znači pravoslavljem pre svega. Pa oto da zapazio sam ono što je Anja rekla, sam naziv islamska država, znači puno govori, pritom naravno ne govorimo o običnom svetu muslimanskom, islamskom, nego govorimo o perfidnoj globalističkoj igri. Iz tog ugla je ovo značajno, dakle, zašto? Zato što, kao što rekao ste, stvari su sada ogoljene. Recimo, baš negde leto sam ja pročitao podatak, zvaničan podatak Pentagona, 6 milijardi dolara su potrošili, ne znam, na ubojna sredstva, na tekuća borbena sredstva u borbi protiv ISIL-a. Pazite, 6 milijardi dolara, samo Pentagon. Efekti nikakvi. Rusija, moćna sadašnja, je pokazala pre svega kako se ratuje, kako se pogađaju civili, pritom su gubici u civilima, znači žrtve civila praktično i nema, nema bar dokumenta, onda to mi vidimo, i kako se jednostavno satire takav jedan ozbiljan protivnik. Iako to naravno nije, objasnit ću kasnije, nije iz našeg ratničkog ugla to nije nikakva sila. To je ovako
sila koja je napravljena kao tako marketinški, popularisana pogotovo u zapadnom svetu i u ovim zemljama koje vode marionetski režimi, prozapadni i tako dalje. Zato što se tiče terorizma kao pojave, terorizam je u stvari produkt zapada, atlantskog sveta, zapadnog ili severoatlantskog tog okruženja. On se tako i pojavlja. Ako malo vratimo filmu nazad, znači u minule decenije prošlog veka, ili tako, setite se gde je on počeo, koji su ciljevi tih takozvanih terorista. Nisu se oni mogli tek tako da pojavlje. I nisu oni bili produkt sami za sebe. Znači, tamo nekakav terorista sa Severa Afrike ili sa Bliskog Istoga, ne znam, u sred Minhena napada sportiste ili, ne znam, u Francuskoj ili bilo gde, on mora da ima ozbiljnu logističku podršku. Takvu podršku on nije dobio na istoku, pogotovo ne među pravim hrišćanskim zemljama i pogotovo ne od strane Rusije, tadašnjeg Sovjetskog saveza, nego jednostavno je terorizam kao modus vivendi, znači kao poluga za razbijanje slobodnih, nezavisnih zemalja, za preoblikovanje sveta, u stvari najsjajnije oružje. Najsjajnije, nego najefektnije oružje, tako kažem. E sad, u sklopu toga, mi smo se na ovim prostorima, naravno, svi su suočili sa tim manje ili više. Generalno, bivša Velika Jugoslavija je upravo na takvim osnovama i razbijena. Naravno, iz tog terorizma, pojedinačnog, grupnog, organizovanog, su usledili i onda veliki pokreti, pa je to preraslo u građansko-verski nacionalni rat, što je uvek takav epilog u ovakvim sredinama. Ali smo na Kosovu imali školski primer kako se od minimalnog terorizma ili simboličnih terorističkih grupa prelazi u onu drugu fazu, a to je ozbiljan terorizam, ozbiljne grupe, ozbiljne terorističke formacije, a onda dolazi do poslednje faze, to je oružana pobuna. Kada ta direktna ili indirektna sila terorista, terorističkih grupa, način nastupanja prema vlastitom narodu, dovodi do toga da se oni umasovljuju u hodu. Oni su brutalni, oni su energični, oni su uporni, ali zašto su takvi? Da li je reč samo o verskom fanatizmu? Ne, naprotiv. Reč je o dobroj logistici. Ako imate dobru logistiku, ali dobra logistika, kvalitetna logistika nosi i kvalitetnu organizaciju, onda ste vi rešili te probleme koji su atipični, koji jednostavno nisu svojstveni običnim ljudima, pa makar i bili verski fanatici. Odakle je dolazila ta logistika? Pa sa zapada. Mi smo to na Kosovu i Metohiji 90-ih i osobito 98. i 99. praktično dokumentovali. Dokumentovali, kad kažem, dokumentovali mislim i vrlo konkretno, dakle, dokazima na papiru, dokumentima, svedocima brojnim, TV dokumentovali i na sve moguće druge načine u onom pravom naučnom smislu. Dokazali smo, dakle, kako su stvarane te terorističke grupe. Naravno, one su stvarane decenijima unazad, možemo reći slobodno 100 godina unazad, praktično od Berlinskog kongresa. Kada se prvi puta javlja ideja o Velikoj Albaniji. O Albaniji kao tako je, pa onda je Velikoj Albaniji. A onda osobito zadnjih nekoliko decenija kada se na tome organizovano radi. I ono što smo mi imali na Kosmetu tih 90-ih, dok je ovde, dakle na teritoriji, evo, gde se sada nalazimo Republike Srpske, trajao žestok građanski rat, u stvari osvajački rat Zapada, tako bih to preciznije definisao. Mi smo, dakle, dole imali taj terorizam koji je doveo do oružane pobune, ali njega ne bi bilo, da nije bilo zapadnih sila, znači članica NATO-a, pojedinačno, ili savez kao celina, dakle, jer su oni bili njihovi instruktori, znači pored one logistike koju sam već pomenuo, financija, organizacije i tako dalje, oni su bili instruktori na terenu. Mi smo još 80. godine imali logore za obuku, odnosno kampove za obuku i u Nemačkoj i u Švajcarskoj, a onda su ti kampovi prebacivani lagano prvo u Tursku, Italiju, zatim su došli do Albanije i infrastruktura Albanije u nekih, konkretno mi smo tada znali početkom 90. za 7 centara, čuveni Labinot i mnogi drugi slični centri i kapaciteti albanske tadašnje armije, da bi se vrlo postupno, ali smišljeno, permanentno radilo na tome da te grupe polako se prebacuju, infiltriraju preko granice u stanovništvo i da organizacijono stasavaju. Taj pokret koji su oni zvali Oslobodilačka vojska Kosova, u stvari
to je bila teroristička, klasična organizacija, znači bolji naziv je bio teroristička vojska Kosova, takozvano Kosova, naravno, je bila praktično preteča Al-Kaide, odnosno snaga ISIL-a, odnosno Al-Nusre i brojnih drugih grupa, podgrupa jedinstvenog praktično tog svetskog terorističkog pokreta. U ostalom, sadašnji komandanti, komandiri, instruktori ovog ISIL-a su i te kako su uvežbavali na Kosovu, pre toga na Albaniji, u Albaniji pa su zatim ubacivani ilegalno i tako dalje, a pre toga još i na teritoriji Bosne. I to znamo, dakle, da sada ne idem u taj aspekt. I tu se prepoznaje u stvari ta matrica Zapada, gde on preko obavešteno subrezinih službi, to je opšte poznato i oni čak i više i ne kriju, znači predvođenih britanskim intelligence servisom, pa onda američkom centralnom obavešteno agencijom i mnogih drugih, dakle, službi, nemačke, austrijske, italijanske, francuske DGST, dakle, službe, jednostavno su patroni, odnosno oni koji stoji iza njih, koji im daju snagu, ali i organizacionu umeće. Zatim ih obučavaju i taktički i na svim drugim poljima i od njih prave pravu vojsku. Šta se dešava? Vremenom narastaju, rekao sam kako, što silom, što ubeđivanjem, ucenama, ubistvima itd. Infiltriraju se u matično stanovništvo i to kasnije prerasta u pravu vojsku. Otprilike se to desilo, odnosno dešavalo u Siriji. Ako je logistika veća, ako je broj ljudi, broj određene verske, dakle, grupacije veći, utoliko je ta vojska veća i snažnija, jer to zaista posle postaje vojska, i onda jednostavno sve zavisi od logistike, odnosno da li se pojavljuje neko ko će se tome suprotstaviti, a moće li. U ovom slučaju to je bila Rusija, odnosno sada je Rusija, u onom slučaju našem 98. osobito i naravno 99. To smo, nažalost, bili mi tada sami usamljeni. I jednostavno uradili smo ono što smo mogli i pokazali matricu kako se protiv njih može boriti, o čemu bi mogao nešto i kasnije. Da, mi smo imali tu nesreću da, u stvari, ajde da kažemo, u svetu posle pada Berlinskog zida, koji je već bio kvalitativno drugčiji svet od onog posleratnog sveta, blokovskog sveta, a kod nas je krenulo to i to nije bilo tada očigledno kao što je sad. Oni su tad mogli da predstave teroriste kao borce za slobodu. Čak i kao antikomuniste. Nazivajući gerilicima. Tako je. I oni su mogli vrlo lako da organizuju pozitivnu propagandu, što se njih tiče da ih predstave u pozitivnom svetlu, pogotovo što je tad Zapad imao isključivi monopol nad globalnim mas medijima. A mislim da je jedna od ključnih, imamo dve ključne komponente zašto više to ne mogu tako da rade. Pod broj jedan, zato što za ovih 15-20 godina ipak je suviše su se stvari desilo koje dotiču, ajde kažemo, prosečnog zapadnog građanina od terorističkih napada i u Njujorku, i u Londonu, i u Madridu, u Parizu. I sada ne mogu oni da sakriju to i počeo da se govori o, recimo, beloj Al-Kaidi. Pa kad govore o beloj Al-Kaidi, oni moraju da pomenu da su to, recimo, Evropljani. Pa sad, koji Evropljani? Pa sa Balkana. E pa sad, kako sa Balkana? E sad, ulazimo u priču. A druga, znači, već tad postaje sumnjiva cela ta konstrukcija gde su oni samo idealistički borci za slobodu protiv zlih režima i da su oni u stvari velike demokrate, znači kao što je Hašim Tači i tako dalje. A druga komponenta koja je isto tako važna, mislim, bez koje ne bi moglo da dođemo do ove situacije sad, je pojava suparnika na medijskom nebu. A to je na prvom mestu globalna ruska televizija Russia Today i sada Sputnik koji je polako počeo isto da dobije jedno globalno prisustvo koje glas Rusije nije imao, ali Russia Today na prvom mestu je počeo da im razbija matricu i da predstavlja taj drugi deo slike koji je do tad nedostajao i ljudi su odjednom dobili pristup informacijama koje do sad nisu imali. To je apsolutno tačno. Glavno, da, to je, nažalost, tako se desilo što
praktično niko nije imao pravu sliku o tome što se dešava na postjugoslovenskom prostoru. I tako je apsolutno teroristička, ja bi podvukla kazneno teroristička jedinica formirana upravo za kaznene operacije protiv civila i protiv policije. Srpske policije pre svega, mislim na UČK, takozvanu Vojska oslobađenja Kosova, Armija oslobađenja Kosova, dobila nekakav status borca za demokratska prava. Ali mi znamo i to potrebno raskrinkavati na svim nivouma do posljednjih detalji. Ja mislim, možda to malo kasnije, ali sigurno da to obavezno će desiti, da bude istinski pravedni sud, gdje svi te teroristički grupacije od Gnjilanske grupe, uključujući svih njih, da oni bi dobili ispravne kako istorijski, tako i pravničke presude na svu delatnost, počev od globalnog terorizma, kriminala. Tu podsjetim da kroz Kosovo, kao i kroz Afganistan, Afganistan to je glavni дилер глобального ниво, а Косово главни на наркотрафик и споруки дроги на простор као Западной Европе и Европе, тако и Русия, за то, что околным путем то иди и сигурно покушава да иди на нашу, да уджи на нашу территорию. Ту могу да кажем, что просечно негде 3-5 тона само на складиштема, на косовским складиштема практично сваки месяц региструю. Постои, баше у Сербии постои регионы, кое, например, велики Трновац, где сербская полиция не может присутствовать, а управо там главное складиште своих вырст дорога, кое иде с территории Косова. Затем торговина органима, кое тако и не было рассветлено, и управо овой суд, кое формируется суд за специальный суд за злочины на территории Косово, плашимся, да ту, че биты велика подвала Запада. За то, что квазидержавная формация, так называемая Республика Косово, она сада будет представлена на ваков начин, да, десились злочины само поединочно, отговорны само по некакви локальные командиры, а целокупна ствар на то, что само борцы за демократию и за людское право. Але то мы управо обавеза свих и на постюгословенском простору кае обавеза Русской Федерации за то, что потребно сопредставлять се на терроризму и криминалу так к него потребно, то приносите на некаку будучность и у надлежность некакого суда, кое че рассветлите управо све до деталя сваки злочин, кое био починен то и наручито против сербского народа. Да подучим још једном, што ова исто таква терористичка групација, као и сви групација на Блиском истоку, и само чека историјску пресуду. Та ствар још није завршена, више од тога, 2 сата лета од Москве, ми видимо не само покушаје стварање од бивше УЧК сада армије војска Косова, још и со спајањем джихадистских покрета ту, то веома тешко иде кроз албанаца. Али колики снаги, колики новац, колика логистика иде у том правцу, да би албанцы со Косово постали некакви верници, некакви ратници за джихадисты, и со своим последицами, кое тут проистичим. То следующее легло, кое Запад очигледно припрема као некаков асиметричный отговор. Вероватно, и у том светлу потребно посмотрите сви последние догаджи, као у Цирной горе, покушай некакой вырсты на оранжестой революции. Это специфичным цертом, але то очигледно покушай так называемые креативные дестабилизация региона, то, от, как мы видим, баш и у Босни и Херцеговины, и исти покушая, и исти идеологические лозунки появляются, значит, Балканский регион
Вероятно, че бите друга фаза, асиметричного отговора Запада на обрачен се терористима, пресвега со страны легитимные власти Сирии, кое Русская Федерация сада пружа помощь у сфере воздушных напада. Да. Samo da još da pomenemo ovu informativnu sferu, koliko je ona važna. Znači, Rusija jeste, naravno, velika sila, čak i tokom 90. godina je ipak bila velika vojna sila. Još uvek je postojao to za ostavštine Sovjetskog saveza. Međutim, bez sredstva mas medija, kao što je recimo Russia Today, malo ljudi je znalo recimo šta se dešava u Čečeniji. I tokom prvog Čečenskog rata i kako je Zapad tamo uvozio destabilizaciju i kojim putem. Rusija nije imala glas da pusti globalno koji bi bio slušan i već na taj način vi ste, čak i ako imate vrlo jaku vojsku, vi ste u minusu zato što ste propagandno, vi ste u defanzivi. A mislim da malo ljudi zna u stvari da i Čečenije 90. godine, to je isto bio deo sličnog procesa koji se i ovde radi, koji se sad radi na Bliskom istoku i u Siriji. Znači, korišćenje i stvaranje terorista za rušenje suverenih država i za stvaranje onoga što ste oboje krstili kao luk nestabilnosti. Jeste tako. U prvom Čečenskom ratu on toliko sličan događajima na Balkanu, ono što тогда террористы радили против русского народа, а там углавном били не само чечены. Там убацивали билу каквы пси рата со свих региона света, очевидно, да, они бы само усовершенствовали свои навыки на указненным управо экспедициям, указненным нападима против цивила и против полицайца, за то, что против редовные войски они не могут ратовать, то и вы знаете по своему искусству, и мы знаем по своему. Значит, они специально обучены управо за рад против цивила со своим зверством, кое вот тут проистичу. Да, управо тогда не было права к и не могла, за то, что от доба Ельцина, что туда се крием только от нас радили исти те западные советницы и стотини них. И как мы знаем, поле геополитики не может быть поделено на чисто один политический процесс и никаков другий. Все то споено заедно. И чем мы видим в Москве западные советницы, которые оккупировали буквально сваки кабинет, и, наверное, Кобитат дозволил право рассветлявания и право извещавания становничества о том, что се дешава по управу и били согласови о так званим зверствам войска Русской Федерации против террориста. То и классичен западный прием. То есть против бороться за свободу. Против бороться за свободу, да. Да. Затем все эти грешки, на жалость, после многих-многих жертв, то ради се о стотинах хиляда русского становничества, кое или бежали от ужаса рата, или остали и на собственной коже усетили у полной мере, как и висте ту. Что то значит интернациональный овый терроризм, когда он усеча себе подпуна отвезенных рук, когда он усеча пуно свободы, да ради било что. Тогда были покуши проглашения калифата, исто так все правили мапы, где включена была практически вичинская территория Руси. Тогда он под лозунгом джихада вершили невероятные зверства, коим напросто тяжко читать, а кому ли причити. Але све то один те исти геостратежки, геополитички процес. И уперен он против, и потребно понавлять эту тезу, против суверенных национальных держав. За то, что они су единственная препрека на путу у споставления еден некакве глобалистички диктатуры. И то никакого претеривания, никакого шала, за то, что ако погледамо како, колико земля било срушено, ликвидировано, буквально, шта с Алибием.
desilo, to praktično zemlja svaki trag bilo kakve civilizacije bio na korenu uništen. I takva sudbina, i to mi moramo da budemo svesni. Ako mi ne suprotstavljamo na pravi način, takva sudbina očekuje još mnogi i mnogi zemlje u svetu. I u vezi sa tim, влада Руської Федерації інсистира, що ова операція чим буде завершена, політичний процес чи одреджувати ніко друге, него самолегітимна власть Сирії і самосирійський народ има право додреджувати свою судбину без білу какого умішання з поля. А, да, не би біло умішання, наравно, то Русія пробувала своє и от космичку к оружию, значит, исследования терена, про наджение базы, локальных базы террориста, до овок чувинок догаджая, когда с территории, с акватории Каспийского моря, с ратного брода били со... Били лансированы баллистические ракеты до мета 4000 километра. Тем самым, наравно, ми то удреджена порука, со своим удреджена порука Запада, да, Русия сада расположит таквим оружием, она может и мора применивать него, и добиту не би било заблуды. Овы террористический рад, кое Соединенные Америки державы развязали и почели на території полу, буквально полу нашої планети, то море да буде зауставлено. А ж ми то бранимо і свої директні інтереси, не само інтереси суверенної Сирії, а свої, за те, що той пожар, він може да буде проширен і на території Афганістана, і Середньої Азії, а то є управо наша найусетлива тачка. То напросто ми не можемо да допустимо, збок того біла донята одлука упруженню війни помочі сирійському народу і власті. Da, mislim da kod nas sigurno postoji ne mali žal što 90. godina, kad smo se mi borili protiv terorista i na Kosovo i Metohiji i u Bosni i Hercegovini, što tad nismo imali Vladimira Putina na čelu Rusije i ovakvu rusku vojsku, ja sam siguran da bi tadašnja vlast u Srbiji sigurno uradila slično onome što je uradio sad i Asad u Siriji. To je pozvalo Rusiju da pomogne u iskorenjivanju terorističke opasnosti koja se nadvila na državu. I to bi bilo po međunarodnom pravu, je li tako? Kao što i sad po međunarodnom pravu. Upravo tako. Odlično, šlagvort, teco. Nismo mi morali tada, 90-ih, da imamo jednog Vladimira Putina i ovako snažnu Rusiju. Dovoljno je bilo nekih 10% takve, ovakve Rusije. Ali čak ni to. Bilo je dovoljno samo da ne dođe gospodin Černomirdin, tada kada je došao sa Ahtisarijem, kada je međunarodna takozvana zajednica, na našu žalost, primenila glavu 7 povelje Ujedinjenih nacija i to je onaj moment koji je uglavnom nepoznat širokim slojevima. Svaka zemlja, svaka država, svaki narod ima pravo da se brani sve do onog momenta dok Savet bezbednosti, kao vrhovno svetsko telo koje moraju čak da priznaju ne samo članice, nego i ne članice Ujedinjenih nacija, pa čak i gerilijski pokret i oslobodilački pokret. I onda je to bio mat. Dakle, šta smo imali? Mi smo imali na Kosovu i Metohiji 99. godine rešen problem terorizma. Znači, ono što će se desiti, nadam se, u Siriji i već je tu negde. Neutralisali smo tu čuvenu oslobodilačku terorističku vojsku Kosova, držali potpuno pod kontrolom, dakle, tu svetu, srpsku zemlju dole, odbranili državne granice zemlje, od napada iz vazduha, imali velike gubitke na statičnim objektima, ali sačuvali živu silu, čak i civilen, što je posebno, dakle, bitno, i doveli NATO pakt, još je taj globalistički zapadni svet, čija je glavna poluga, u stvari vojna poluga NATO i Sjedinjene Američke Države, do bezizlaza. Znači, oni nisu više znali šta vojnički s nama da rade.
Taj naš primjer, ja se nadam da je u tadašnjoj Rusiji otvorio oči, kao i, ne znam, Asadu, predsjedniku Sirije, ali i mnogim drugim liderima. Jer se šta pokazalo? Ono što mi Srbiji i ovdje u Republici Srpskoj i u Srbiji i svuda gdje nas ima širom planete, nažalost, na svojoj koži smo to ostavili, ali smo dokazali da to zapadno čuždovište uobličeno u NATO, u stvari nije nikako čudovište koje je nemoguće rešiti, osim što je rušilačko. Dakle, što ruši statične objekte, što ubija civile, žene i decu, ali ga je vojnički moguće nadmašiti. Vojska Republike Srpske, odnosno Republike Srpske u celini, je prva osjetila udare NATO, ako se sećam, još 1994. godine. I kasnije, i mi smo tada, mi kao vojnici, smo videli da jednostavno oni nisu nerešivi. Znamo kako ste ih ovde, ajde ne kažem, ponizili, ne doveli do jedne situacije da ne znaju šta da rade sa tom ogromnom silom koju imaju pre svega u vazduhu na bezbednim visinama. A onda smo mi 99. da kažem to dokrajčili u onom naučnom, vojnom naučnom smislu. I pravo da vam kažem, u jednom trenutku je taj rat nama vojnicima, naravno, bio i dosadan. Jer su oni bili krajnje vojnički predvidivi. Mi smo tada dokumentovali njihov kukavičluk. Recimo, jedan primer iz tog rata, imali su osmatračnice i artiljerijske položaje i drugu vojnu infrastrukturu, recimo na neki kilometar do granice sa Srbijom, sa Jugoslavijom tadašnjom, u Albaniji. Kada su isprovocirali, kada je krenula bitka iz Albanije, krenula prava kopnena ofenziva na skoro 110 kilometara, to se malo zna, uvek se sve vežuje samo za Karavlu Košare, ali to je mali deo fronta, minimalni deo, najžešći, ali minimalni. Kada smo mi odgovorili snažno, u skladu sa međunarodnim pravom, oni su, evo to navodim samo kao jedan mali primjer, povukli te svoje osmatračnice na 5 km od granice. Demonstrirali su nam uživo kukavičluk. To je ono što sada gledamo u Siriji. Dakle, kada je ta moćna sadašnja Rusija pokazala šta zna i ume, šta oni rade, oni ne mogu da se snađu, ne mogu samo da izdaju kvalitetna saopštenja na konferencijama za štampu, a kamoli da pariraju toj Rusiji dole. Nešto je pokušala Turska sa onih par provokacija i tome slično je bilo još neki tih događaja. Međutim, vidi se da to, zašto oni nisu moćna sila? Ne zato što su intelektualno slabiji od nas, nego zato što rade nečasne poslove. Zato što vekovima rade nečasne poslove. Zato što su ovo i nastavljači onih Napoleonovih napora, naravno pre toga napora Rimskog carstva da se taj svet globalizuje na antihrišćanskim osnovama, na toj sotonskoj matrici koja se zove Novi svjetski poredak, koja je još tada projektovana, je li tako, u Rimu koji je propao i jednostavno to je to. Ovo želim da istaknem narodu koji ovo gleda. Da moramo da prvo pobedimo defetizam. Lako ćemo izaći na kraj sa NATO paktom. Ja ne kažem da ćemo pobediti NATO paktom. I nama ne treba da bude a priori, kao ni sada u Siriji, dakle, osnovni cilj, ne znam, baciti Ameriku na noge ili baciti ostale članice NATO ili NATO kao takav. Neka ih. Ne bi to smelo da bude cilj. Cilj je osvojiti slobodu. Znači, pokazati i njima i nama i samima sebi da se do toga može doći, da to nije nerešivi protivnik, da njega treba pobediti pre svega na tom psihološko-propagandnom planu, ali i pobediti i same sebe. Znači, to je taj defetizam i da je rešenja jednostavno postoje. Mi smo, nadam se, kao tadašnja država i uopšte ovde Republika Srpska, pre nas praktično, tom junačkom borbom ovog naroda, pokazali da se može izaći na kraj sa njim. Naša tragedija je bila, rekao sam, to što nismo imali saveznike, objektivno, Rusija je bila na kolenima, i tragedija što se Rusija preko nekoliko tih prozapadnih pojedinaca sa najvišeg vrha umešala i počela da sprovodi međunarodno pravo na našu nesreću, tako da smo mi od nelegalne oružane agresije 1999. tokom proleća te iste godine došli do toga da oni počinju da primenjuju povelju na jedan zaista pravilan način. Zato onaj događaj u Kumanovu nije nikakva kapitulacija, već jednostavno sporazum ravnopravnih strana. Zato je rezolucija 1244 u konačnom povoljna, vrlo povoljna rezolucija. I to je u stvari dokaz da međunarodno pravo i dalje važi i da ga treba negovati, da ono mora da se proučava,
da lokalne vlasti u svim državama moraju da znaju s čime sve raspolažu, s kojim mehanizmima, počeo od ženevskih i ostalih konvencija i protokola, haških i tako dalje, pa do konkretnih drugih odredbi onoga pravog Međunarodnog krivičnog tribunala, i da ne treba se unapred predavati. Asad u Siriji je to upravo u ovome vremenu dokazao i pokazao. I šta nam je još pokazao? Da pitanje savezništava i vojnih i političkih, bezbednost svakovrsnih, nije ad acta pitanje i isključivo rezervisano za zapadni svet, nego da i te kako postoji i na istoku, to je ono što je zamrlo pune dve decenije, i što je nama ovde, na ovim prostorima, jednostavno ne samo gurano pod tepih, nego je to pitanje savezništava sa istokom, gde su zaista slobodarski narodi i države prikazivano u jednom potpuno negativnom crnom svetlu, i onda su naravno smišljene floskule, ne znam, na jednoj strani imate evroatlantsko partnerstvo, evropsko partnerstvo i ne znam koje sve partnerstva, a kada se dotaknemo slobodarske Rusije, vekovno slobodarske Rusije, dakle, nikada agresivne, onda se promoviš ideja o takozvanoj vojnoj, recimo, neutralnosti. Što je apsurd i nonsens, jer tako nešto u međunarodnom pravu ne postoji. U međunarodnom pravu postoji neutralnost, i to stalna, samo je jedna zemlja ima, to je Švajcarska, samo jedna zemlja, austrijska neutralnost više i ne postoji, i ona nema taj smisao, jer je nametnuta Austriji posle Drugog svjetskog rata. Znači, nikada Austrijanci nisu dali pravi pristanak. I imamo privremene neutralnosti. Privremenu neutralnost. Znači, neka država koja može da bude neutralna, ali u konkretnom sukobu koji je počeo ili koji tek predstoji. I to je privremena kategorija. Ne postoji vojna neutralnost. Zašto ovo naglašavam? Sa tom vojnom neutralnošću oni nas udaljavaju od Rusije. Imamo, dakle, s jedne strane pitanje istine i pravde na jednom tasu, i imamo s druge strane jedan potpuni apsurd. Dakle, kako može biti vojska ili država vojno neutralna, a ima vojsku? Znači, po definiciji i po zdravom razumu tako je nešto nelogično, a obaška, dakle, što je nekorisno, štetno, jer evo, dođo smo do onoga što ste vi malo prepitali, Aleksandre, a to je šta bi bilo da smo mi bili tada saveznici sa Rusijom, zvanični vojni saveznici, kao što je sada Sirija, ali tako, i da li bi doživjeli svu ovu tragediju, ne samo sa Kosovom i Metohijom, nego i uopšte na prostorima bivše SFRJ, što bi rekao gospodin Mesić, i naravno što se tiče iz našeg ugla srpskih prostora. Da, mislim da je to jako važno isteći tu borbu za pravdu. I mislim da mi nemamo pravo, s obzirom na naše iskustvo iz 90. godina, da budemo neutralni. Rusija je sada praktično, to mora da se kaže, Rusija sada brani međunarodno pravo u ime celog sveta, u Siriji. Rusija insistirala na tome da dobije poziv od legalne i legitimne vlade jedne suverene države. Bez toga ona ne bi intervenisala. Čak i da su interesi bili direktno ugroženi, Rusija se potrudila da poštuje međunarodno pravo. Mi smo bili žrtve kršenja međunarodnog prava. I kad se zna da si u pravu, to je velika stvar i kad sam tako nastupaš. I jedna od tajni dosadašnjeg ruskog uspeha, i mislim da ćete se složiti, je to upravo što Rusija zna da postupa po pravu, ne samo po pravi, nego i po pravu. I to je već sateralo anglosaksonce u defanzivu. Jer njih razotkriva da oni uopšte ne deluju po pravu, a sve vreme se pozivaju na pravo. Upravo tako. Inače, ta oblast međunarodnog prava nama vojnicima je posebno bliska i mi smo morali da zaista znamo, što bi se reklo starosrpskim jezikom na izust, zato što ona najčešće reguliše oblast oružanih sukoba i probleme i posledice ili uzroke ratova na globalnom, regionalnom, lokalnom nivou. I mi smo morali to da izučavamo. Ja sam, recimo, moje kolege i ja smo, primjer radi, dva puta polagali predmet međunarodno pravo i međunarodno ratno pravo. Znači, i u osnovnoj vojnoj akademiji i kasnije u generalštabnoj školi, a onaj koji išu u školu nacionalne odbrane i treći put je morao da polaže. Tako da, to međunarodno ratno pravo, pre svega, kao jedan uži deo međunarodnog prava, tu se krije istina. Tu se krije i pravo
i pravda. I tu se krije način postupanja jedne, govorim iz ugla slobodarske države, poštene države. Odnosno, tu je ključ kako se suprotstaviti agresorima, kako se suprotstaviti globalistima, kako se suprotstaviti onima koji već, ja mogu da kažem, preko 1000 godina idu u ovakva osvajanja, pokoravanja naroda i tako dalje i tako dalje. To možemo čak i da govorimo i sad na temu Republike Srpske, koliko je važno da ona upravo insistira tako na poštovanju Dejtonskog upravo sporazuma. Upravo tako, eto to je to. I tu je njena glavna snaga. Tako je. Kao što je naša glavna snaga na Kosovo, insistiraju na rezoluciji 1244. Upravo tako. Ja mislim da nije to samo nada. Ja sam ubeđen da Rusija neće odstupiti u Siriji. I ne samo zato što ne sme iz svog interesa, nego zato što tako i treba. Da bude posao započet po pravu, mora i da se tako završi. Da, nema nikakve sumnje šta операция će završiti punom uspjehom u smislu likvidacije terorističkih grupacija. Zatim će početi politički, unutrašnji politički proces, a koji se tiče samo unutrašnjih stvari Sirijske republike. Ali stvarno počela je druga faza. Druga faza kada Rusija ozbiljno radi sada u regionu na svim nivoma. I vojna operacija nemoguće razdvojiti od ekonomskog rada u bliskoistočnom regionu. Tako, na primjer, malo poznato, ali sada Rusija zaključila veoma povoljne ugovore sa Iranom. Radi se o direktnim investicijama Ruske federacije u iransku ekonomiku. Ekonomija negde na 5 milijarda dolara. Zatim radi se o stvaranju posebnog rusko-iranske banke da bi finansijske operacije bili ulakšene i nije išli kroz međunarodni sistem globalistički. Zatim radi se o građevini gradnje nuklearnih stanica. Elektrana. Da, Bushehr 2 i Bushehr 3 u Iranu. Radi se o takvim, na prvi pogled, banalnim stvarima, ali o isporukama o iranskog sira na ruskog tržištva. Ali rusko tržištvo praktično ima neograničeni karakter. Zatim radi se o stvaranju jedinog sistema odbrane, pre svega o formiranju celog komplekse protivraketne odbrane Iranske republike i u isporukama ruskih sistema S-300, do duše Iran to čeka već 8 godina, ali tačno poznata data 2017. godine to će biti na kraju urađena. I u isporukom druge vrste naoružavanja u savokupnom iznosu više od 13 milijarda dolara. To radi se samo u Iranu. To radi se o pravom savezništvu na ravnopravnoj osnovi. Ovo je samo, mislim, početak priče, jer tek će stvari da se zahuktavaju. Bitno je da borba bude vođena sa pravim idejama i uz veru u pobedu. Meni je bilo veliko zadovoljstvo što sam imao prilike i na ovom mestu i sa ovakvim sagovornicima da razgovaram na ovu temu, a nadam se da ćemo imati još prilike da to uradimo. Zahvaljujem Radio Televiziji Republike Srpske i nadam se da su gledalci imali šta da čuju večeras.